Evo, stigli smo, kiša pada i počinje proba. Ajmo da se spremimo, malo da glumimo, malo. I ovo je zvezda pozorišta i naše muške garderobe, Vesna Šišković Šiška. Poštovanje. Da. Bez nje ne bi bilo ničega, ovo je krzna, ovo vidite kako ona nama lepo sve to spremi. Ne znam za tvoj obuća, te. Moja obuća kod mene. Hvala, hvala gospodje što pitate, vi ste divni. Ono što je bitno je da kada dođete na probu, se preslačite, jer ćete se oznojiti na sceni i naravno, pre svega kad je kiša, najbitnije je da promenite obuću. Da obujete scensku obuću. Toliko od mene, preslačimo se i idemo na scenu. Sad su upravo javili da moramo da budemo u kostimima. Tako da, sada idemo na preslačenje ipak u kostim. Proba će biti sa kostimom. Ovo je deo kostima. Idemo, stavimo neka kapa, neke rukavice i nosim ovo ako mi bude hladno. Hajde da vidimo kako izgleda proba producenana. Evo samo kratko da vidite zvezda dana. Kako se osjećate pred probu, Miloše? Ja, pa baš kao zvezda ovog dana. Ovaj dan je toliko čaroban, ja sam njegova zvezda. Osjećam se, hoću da idem kući da legnem. Evo, kostim je stigao tu. Evo, našli smo kad kostimi idu na hemijsko čišćenje, često se zagube, ali se onda i nađu. Evo ga, čeka policajac. Hajde da provirimo malo na scenu. Poslednje provere koreografije posle toliko vremena. Publika, sve se sprema, sve se vežba. Dobrodošli, pozorište na Terazijama. Pomaže Bog, sestro. Slava Bogu. Preživet ćemo. Znači ovde se izdaju, možete da uzmete račun. Znači, koliko glume, toliko para. Magija. Čekajte. Ko je šećer? Ko ti je šećer? Evo nas iza scene, moramo pitati šta rukovodilac baleta kaže? Da li je sve spremno? Miro! Evo šta pozorište uradi od jedne od najlepših balerina pozorišta na Terazijama. Glume je magija u oba smera. I prelepi, čekajte da vas snimimo. Ta-na-na-na! Evo, ode sloba, naša divna zgoda. Pozorišna razonoda. Ej, puškice su tu! Dobro je. Slobo, izvini, molim te, neće Slobo da ponovi dva puta. Nema šanse, nisam taj. A što izgleda mlađi od mene, to je... Da. Proba. Proganjamo glavnog glumca, prvaka pozorišta. Zašto da mu ostavimo malo mira? Evo vam. Da se sredi. Evo da vidite kako u pozorištu moguće da neko u privatnom životu je stariji od vas 8 godina, a da, pogledajte na sceni, deluje 15 mlađe. Ja, mi smo tamo. Da. Ne umem uopšte ovo kad je ovako, ne znam kako da nađem. Evo ga. Visoki smo kao to. Poslednji pretpolazak, samo što se nije otvorilo. Uzbuđenje raste. To. Evo. Ludi ljudi, znači oni, ja sam luda, pa možda se kontrolišem i možda pijem svoju terapiju da bi bila normalna. Ludi ljudi postoje, znači ustanove u kojima treba se leče, ne bi maltretiraju drugi ljude za posao za koji nisu oni zaduženi. Tačka kraj. Obožavam, znači, ovo je životna filozofija. Sada i secite ovo i zapišite i svakog dana čitajte. Dakle, znam. Evo, prepoznajete gospodina. Evo šta pozorište radi od čoveka. Ovako se danas čuješ. Da, danas sam ovako raspoložen. Kao i ovo vreme. Evo, mi smo spremni za drugi čin. Tako špica? Ona je reč...
dobri majster ili nešto što vam kao... E, pa pazi, sam ovde tek pola sata neki. Gledam sad. Lepo da objasnim ljudima da ovde dođete, da vam ljudi stave bubicu ne vidi se mrak je i evo svako ima svoj broj. Naglavni. Ne, broj nije naglavni. Proba je gotova i vreme je da se spremimo i krenemo. Ja razmišljam da moram da požurim i da malo smršam zato što idemo u Narodno pozorište, večeras je Margo premijerno u Labudovom jezeru. Dok sam trepnuo, mi smo već bili u Narodnom pozorištu, zato što, kao što vidite, prvi put u glavnoj ulozi nastupa niko drugi do ova lutkica ovde. I ja sam tu da budem podrška, nosač i sve što treba. Publika ulazi, polako se sve priprema za predstavu, ja sam malo uzbuđen. Prvi čin je prošao dobro, pauza, pripreme za drugi čin, više o tome kako baletska predstava izgleda iza scene, pogledajte kod Margo u vlogu. Kod nje možete videti proces pre, za vreme, predstave posle. Evo, mi smo srećni, spremili smo se i vreme je da malo i proslavimo ovaj uspeh ove lutkice. Ovako izgleda naš sto jutro posle premijere. Mi smo odlučili da se malo odmorimo i jedino zanimljivo što smo radili sutradan jeste možda ovaj odlazak na suši. Pa sam vam to malo snimio. I sutradan sam ja uradio neke vežbe, pa sam i to zabeležio jer dugo nisam. Nije bitan toliko izgled koliko zdravlje. Ja imam neki problem sa leđima čim ne vežbam, pa sam samo uspeo malo da se razdrmam i tog dana smo imali predstavu i Margo i ja, pa smo krenuli. Ja producent u pozorištu na Terazijama, a Margo Labudovo jezero. Ali kako vladaju virusi i prehlade, moja predstava je otkazana i ja sam se uputio ka Narodnom pozorištu da još jednom pogledam Labudovo jezero i uživam u predstavi, tako da vas vodim sa sobom. Margo je bila odlična i naravno najlepša, ne samo meni, meni je uvek najbolja i najlepša, već takve su bile i reakcije i komentari, ali pogledajte njen vlog i bit će vam zanimljivo da vidite kako izgleda balet iza scene. Mi smo kratko otišli do bifea jer smo morali da dođemo do kuće, da se spakujemo jer rano ujutru putujemo. To je sve za ovaj vlog, a pratite sledeći jer idemo na jedno zanimljivo putovanje. Ćao!